klip na ovom kanalu. Šalim se, vi gledate Skipera. I ljudi, kao što vidite, imam novi skin, upravo sam ga promijenio jer je onaj bio jako loš. A ovaj skin koristiti sve dok ne nađem neki koji mi bude malo lepši, znači neću ovaj stalno koristiti. Nego čisto ovako dok ne nađem neki normalan skin. Kao što vidite, igram 14.0 verziju i hajde prvo ćemo da počnemo kao i sve osnovno, znači Minecraft preživljavanje igramo. I počet ćemo prvo što se tiče drveta. I ovo kao što vidite napokon je došao komentar i ono stalno igram na LBCG, ali to isto radi da ne zapuštamo kanal, a pošto mi je sestra stalno u sobi, a nekad i uzme Wi-Fi pa ja ne mogu da se prikačim, tako da ne mogu uvek da snimam klip, tako da uhvatim nekad vremena kad mogu, evo kao što sam sad trenutno uhvatio. I ono, sad je dosta i dobro vrijeme za klip i još malo za 3-4 sata idem u školu, tako da ajde ovo brzo da uradimo osnovne materijale što se tiče Minecraft preživljavanja. Inače za ovu epizodu ćemo samo nešto bez veze raditi, nećemo ništa specijalno u prvoj epizodi. Sad izvinjam se što čujete tako, nego ima malo loš glas. Ne da imam loš glas, nego jednostavno tako mi je kad radim komentari u 9 ujutru, tako da izvinjam se zbog toga. Inače kopat ću zemlju sa ovim pikeksom jer totalno mi ne trebam, kakav god da je. Bilo bi fora sad da sam našao iron odmah, mada to redko kad bude. Uzet ćemo oko 20 cobblestone, pa idemo gore na površinu, jer nam cobblestone dosta treba. I što drugo da vam kažem više. Inače, nisam to rekao, ja imam verifikaciju još pre 3-4 dana. Znači dobio sam verifikaciju, verifikovao sam ovaj kanal, tako da sad možete uživati u klipovima koji su 60 fps-a i koji nekad mogu biti duže od 15 minuta, što je po meni ekstra. Inače, verovatno svi znate da sam ja imao stari kanal, možda neko i ne zna. Moj stari kanal je bio VMD, dosta sam imao nenubovske, what the fuck. Ja bih ga sad pripitao Mijamo da nemam ništa, tako da neću ga ubiti, žao mi ga je, a nemam čime da ga pripitam, tako da neću ništa. Šta sam taj još da vam kažem, što je dobra vest, evo ga još jedan pas, nema veze. Dobre vesti više ni nemam šta da vam kažem, sem tog kanala VMD, jer kad sam pogledao svoj prvi klip, ja sam ga odmah izbrisao s YouTube-a, ne znam da li sam to već rekao, verovatno ja sam na početku Skipper kanala, možda na 3. videu, tako da izvinjam se, sad mi je nos začepljen, tako da idem ja da malo to izdam nos pa se mi vidimo. I evo nas sledim nazad, trenutno sam i malo već pauzu napravila, da kod da vi to znate, bukvalno. Napravio sam pauzu dok sam sve obavio, znači izduvnuo sam sve, brate. Tako da, evo sad sam nazad tu, tako da, hajde sad da mi se vratimo našem preživljavanju. Šta ćemo prvo da radimo? Sad ćemo ovdje prvo, prvo ćemo napraviti, what the fuck, brate, napravit ćemo neko sklonište. Ajde već ovdje ćemo ga napraviti kad me 10 puta vraća nazad, izgleda da me voli. Šalim se ljudi. Da napravimo znači stik, lopate 2 i shit. Tako. I sad ćemo onda napraviti, što mi je lago ovi čankovi, brate.
sad ćemo ovdje da... Šta ti je, brate, pa nije ovo Diamond Shovel. Sad ćemo ovdje da napravimo malo sklonište. Možda neće biti tako malo kao što vidite. Što mi baguju čankovi, ljudi moji, ja nemam pojma šta je ovo. Gotlago veliki, znači sam da im koliko mi je ovaj resident distance. Stavit ću ga ovako da mi ne laguje, valjda neće sad. Znači stavit ću ga tako malo lošije, jer ipak snimam sa Mobizenom, a i nemam dosta. What the fuck? Doveo si sina, no? Dođi vamo. Ajde bre, i onako mi nećeš dati mesa, ajde odmah da ti skrećim. Bezobrazno prase pobeglo. Nema veze, ajde mi ovo da se vratimo mi našem poslu. Znači, kao što sam već rekao, verifikacija je tu. I znači sve sam tu lepo napravio, uradio što se tiče kanala. Jedino još da imam onako kao video snimci, znate već kako to, kao da sam na kompu, kao što imaju malo popularni youtuberi, tako da, eto, znači, sam vidim, ovdje imam malo šljunka, to ću isto uzeti, jer evo vidite već i dobijem kremen, a i treba će nam možda kad budemo radili neki pod, pa uređivali tako to, dosta će nam trebati šljunka. Ok, nije mi ni čudo što ovdje šljunak. Čekaj, sad ne vidim ljudi ništa, a pogotovo ne vidite vi. Kako možda? Pogrešna strana. To je to. Sad idemo mi gore. Pa gdje sam ja sad? Tako. Sad idemo mi odmah gore. Ovdje. I sad ćemo ovdje da zatrpamo. Znači zemljom. Šta ćete, nema se para. I ovako ćemo. To sve ćemo sa zemljom da zamenimo, jer ove blokovi nam možda nekad i zatrebaju, a eto kad je sve od zemlje, ajde nek bude i pod, tako da ajde i to, a imam dosta zemlje kao što vidite. Stek i 10. Inače, izvinjavam se što nisam malo duže klipove, šalim se naravno, jučer sam izbacio 3 klipa, pošto to je meni ekstra. Ja volim kad izbacim puno klipova, jer većina njih izbacuje često klipove, tako da ja ne volim to, mislim, ne znam, ne da ne volim, ali nekako mi se iskreno ne sviđa da vi imate neki vaš YouTube kanal i želite da imate toliko subscribera puno, a uopšte ne želite da se potrudite što se tiče subscribera. I to me, barem mene to nervira. I ne znam, ne izbacujete klip, izbacite jedan klip u 10 dana, a želite da budete kao ovi poznati youtuberi. Jednostavno to baš i nije nešto, jer ako vi želite stvarno da budete popularniji, vi morate da ljudi valjda trebaju da vas gledaju, a neće vas gledati ako vi izbacite jedan klip u mjesec dana, tako da malo razmislite i onda tek radite, šalim se. Ja vama dajem lekcije, ja već imam 10 puta od vas, nego ajde da ja napravim jedan čest i da odjem epizodu, mada jeste mnogo kratka, ali šta ću ja kad se nema. Mislim, početak klasičan preživljavanje Minecraft. Nešto tu ja nešto sada radim. Napravit ću samo jedna vrata, to će mi trebati ova 2 vuda. Tako da, evo ovako. I napravit ću pressure plate. Izvinjam se što sad nema osvjetljenja u kući, ali valjda ću napraviti. Valjda ću naći ugla. Nemam više drveta, samo malo. Sad ću ja to odmah
da rešim. Ovako ću staviti. Znači, stavit ću prvo ovako i onda ću ovo dodatno zagraditi, znači još jednim vratima. Sam da mi malo ovo i vrata, znači zemlja mi treba. Da, znači, zagradim da budem još sigurnije zagrađen. Sad sam malo više zemlje na svih strana postavljao, znači ovako, pa možda čak i budemo ovdje živjeli pa uređivali to, jer meni ne smeta. Ovako, ovo nam ne treba, u stvari ovo će nam trebati, ali ovdje trebat će nam još zemlje kao što vidim već. Izvinjam se još jednom, znači kažem zbog osvetljenja, ali tako je sad kako je. Ovako. I ovo tu. I ova vrat tako. I sad smo duplo zagrađeni, znači i ovdje možemo držati neke stvari. Samo da im stavit ću nešto da mi se peče. Samo da im gdje mi je čest. A nek mi se peče cobblestone. Čisto da vi nešto vidite tokom ovog. Evo ga ovdje. Gdje je cobblestone? Lol. Lol, mogu da pečem cobblestone, otkud to? Sad sam ga negdje random postavio. Uglavnom, sam da vidim, evo ga ovdje. Tu, znači ovo nam neće trebati. Šta ću da ispečem? Evo, da imamo tamo, znači treba nam dosta torča, tako da eto, za sad nemamo torč, ali nabavit ću ja dok ne budem snimao, tako da vidimo.